Dan, tu smo, dobro večer, pozdrav svima. Evo nas u 102. epizodi Slobodine teritorije. Nazvali smo je Nedelja istine jer je ovo nedelja u kojoj igramo dve utakmice na domaćem terenu protiv Inđije i Metalca i posle 8 promenljivih kola ova nedelja može da kaže mnogo toga. Pre nego što budemo pričali o toj nedelji, naravno prvo ćemo analizirati utakmicu Mača Sloboda koja je igrana u petak. Najavit ćemo utakmicu Sloboda Inđija koja se igra sutra. Pričat ćemo o prvoj ligi Srbije, o Srpskoj ligi Zapad, pa i o Zapadno-Moravskoj zoni. Odgovarati na vaša pitanja, očekujemo i vi da se uključite slobodno sa komentarima, pitanjima, sugestijama i da onako malo prođevrljamo fudbal. Vlade, kako si ti proveo vikend? Pa dobro, nije bilo loše. Nisam mogao da idem u Šabac, pratio sam utakmicu preko televizora. Videli smo otprilike sve šta se tamo dešavalo, kako je rezultatski povoljno za nas završeno, ali opet imamo neke te malo problemčiće u igri koji nam se ponavljaju. Sve u svemu, s obzirom da smo igrali s ekipom koja je onako bila u solidnoj formi, dobra rezultatski, a koja mi opet na utakmici protiv nas nije toliko pokazala i prosto kad saglan celu utakmicu imam osjećaj da smo malo bili hrabri i da smo možda mogli doći do celog plena. Ono što je Mačva imala, ona je to što bi rekli i izvela i osim tih igrača koji su bili suspendovani, nisu imali pravo da igraju, možda je i to delimično utjecalo na njihovu igru. Dobro, nije im igrao Pejović koji je najbolji igrač, nije im igrao Mijajlović i ovaj Jevtić, standardni štoper, on nešto ulazi iz klupe u posljednje vreme, ne znam šta je. Da pozdravimo i Podunavce i Smederevo koji su imali uspešan vikend iza nas. Da. Nastavi. Kako, evo, da šesta uzastopna utakmica koju ne gubimo, a imamo samo 8 boda. Da, vrlo interesantno. Posle dva uvodna poraza od Ofka i Tekstilca, ušli smo u seriju utakmica bez poraza, ali generalno jednu smo dobili, 5 remizirali, što onako rezultatski nije loše što ekipa ne gubi i malo je se stabilizovalo to što se tiče neke čvrstine u igri, bolje defanzivno malo stojimo i branimo taj gol, ali imamo definitivno problem u ofanzivnom delu, u tranziciji, u nekim delovima igre koji moramo značajno popraviti ukoliko želimo da počnemo da pobeđujemo, što nam je u ovom trenutku jako potrebno, pogotovo što imamo dve utakmice kući protiv ozbiljnih protivnika, ali kao što si rekao, dve utakmice koje mogu stvarno dosta da pokažu u ovom trenutku da li smo kadri da odemo ka gornjem delu tabele ili ćemo ostati u nekom rezultatskom problemu. Utakmica u Šapcu... Šta je bilo dobro? Ajde prvo kreni od toga šta je bilo dobro. Pa bilo je dobro što definitivno ekipa energetski bolje izgleda nego što je izgledala u nekom prethodnom periodu. To je se popravilo. Defanzivno malo bolje stojimo nego što smo u onim prvim utakmicama i u tom bloku, pa čak defanzivno ne stojimo toliko loše ni u tom veznom redu i taj deo je onako, ajde da kažemo, nije na nivou prošle sezone, ali zadovoljavajući u ovom trenutku. Dobra stvar je i što nismo dozvolili protivniku neki veliki broj šansi na ovoj utakmici, ali kažem, definitivno taj ofazini problem koji nas prati već od početka sezone i dalje je značajno primetan. Ne uspevamo na pravi način te situacije koje nam se ukažu prosto presporo ih rešavamo. To je onako generalni utisak tih nekih naših ofanzivnih situacija. Kao da se igrači malo u nekoj blokadi u toj završnoj
trećini terena kad se približimo protivničkom golu. Imali smo neke situacije koje su uglavnom dolazile iz prekida, da je po meni Mačva jako, jako loše branila defanzivni prekid. Faktički iz tri prva kornera koje smo imali u prvom vremenu, sva tri puta smo uputili udarac sad. Oni nisu bili dovoljno kvalitetni da matiraju protivničkog golmana, ali su to neke situacije koje stvarno pokažu šta treba radimo, znači da su nam kvalitetniji bili ti prodori sa bokova i da je više bilo tih upotrebljivih lopti, verovatno bi ishod utakmice bio drugačiji. Trener je na ovoj utakmici pokušao da izvrši jednu malu rokadu u veznom redu, gde je Sava spustio na tu poziciju zadnjeg veznog, jer u prethodne dve, tri utakmice onako bio malo u nekim delovima igre isključen iz igre, u smislu da lopta nije često bila u njegovom posedu. I tu smo probali sa Savom i Starčevićem kao dva zadnja vezna i Đukićem, koji onako ima ofanzivnije karakteristike, da probamo da budemo ofanzivniji. Mislim, sama postavka kao postavka je tako izgledala. Međutim, to na terenu nije baš najbolje funkcionisalo. Neki igrači nisu na pravi način odradili te neke svoje role, tako da nismo bili ubedljivi. Da samo odgovorimo, pozdrav iza Željka iz Šapca, Ivana iz Zagreba, Lazara iz Vršca i Branka, navijača Slobode koji trenutno parali. Dakle, gledamo se na svim meridijanima, nastavi. Kad si već kod veznog reda da pomenemo, mislim da je bitno, evo pozdravi naš i Žuna nas gleda, za tebe Vlade, pozdrav od tvog sekretara Gerine iz Rudara. Legendarni Muhamed Gerina, veliki pozdrav i za njega, nadam se da će imati prilike da se vidimo u nekom narodnom periodu, jedan fantastičan čovjek. Da se vratim na ovo, prvi put smo počeli sa tom kombinacijom u veznom redu, iako su ta dva igrača evo već skoro dve godine ovde na okupu, nikada nisu igrali zajedno, Starčević, Rašković i Đukić. Đukić prvi put na toj poziciji desetke i ja sam to čak i Peđi rekao da smo, čini mi se, onako po prvi put krenuli sa ekipom koja je imala izrazito taj neki ofanzivni karakter u tom veznom redu. Mačva igrala bez dva ključna igrača, pa dobro, Pejovića i verovatno misli na Mijajlovića drugog. Svesni smo apsolutno da smo slabi i mislim da je pored Pejovića Radunović tu i verovatno Vraštanović, da su kao i Ristivojević u odbrani. Sad ne bih rekao da je Mijajlović neki posebno bitan igrač, pogotovo što je dugo pauzirao zbog povrede. Ali okej, da se vratimo mi na Slobodu, pričat ćemo posle u maču. Pa, problem same te priče vezano za vezni red jeste što naš ulazak u igru je, što se tiče zadnje linije, prilično nizak, u smislu da nismo u situaciji da zadnja linija, da kažemo, donese igru do protivničke polovine, odnosno da naši vezni igrači primaju loptu na protivničkoj polovini, čime bi bili samim tim i dosta slobodniji u igri. Situacije kada Savo ili Starčević ili bilo koji naš vezni igrač prima loptu u toj zoni 20-30 metara od našeg gola je vrlo problematična, jer teško je biti slobodan u toj zoni u kojoj je greška prosto šansa za protivnika. I onda u toj situaciji oni su u zoni komfora da mogu da pokušaju nešto da iskreiraju, da mogu da probaju neki rizični dupli pas, da naprave neki višak, da prebace igru, a teško je se i transformisati iz te pozicije i doći u situaciju da ti naši vezni igrači budu u fazi završce napada. Tako da ima i objektivnih stvari vezano za njihovu igru, u smislu toga da naš ulazak u igru mora biti dosta, dosta slobodniji i dosta više učešća u toj igri moraju da nam imaju igrači zadnje linije. Znači, ne možemo očekivati da
vezni igrači uzmu loptu na svojih 20 metara ili 30 i da donesu tu igru na protivnički 16 metara. Vidi, ja sam to isto čak pomenuo preključe, juče kad sam se kad smo 5 minuta 10 pričali zajedno, ja vidim Kostić, znaš da i sam da prošle godine nije dozvoljavao našim štoperima uopšte da igraju bilo šta, da, i tražio da, da. Njih i da je njima utaran taj strah u kosti da oni apsolutno nemaju tu slobodu da je ponesu. A imamo, na primjer, ova dva, Glišovića plus Cvetić, sva tri igrača koja su poprilično tehnički pismena, koji mogu da iznesu tu loptu i da pogode taj pas ako treba i da udare neku dijagonalu i tako dalje. Međutim, mi konstantno bežimo od toga da započnemo izgradnju napada iz zadnje linije. Pa, meni je to današnja situacija sa treninga gde su uvežbane neke kombinacije, s obzirom da je uveć sutra utakmica sa Indijom, bez neke velike mogućnosti da možeš nešto da promeniš, rotiraš, uigraš ili bilo šta. Definitivno moramo biti realni, reći da apsolutno Peđa ima problem u tome što nema to vreme da stvari koje bi on promenio u igri za tako kratko vreme može promeniti. Odnosno na nešto što smo pokušavali da igramo 2 do 3 mjeseca računajući pripreme. I to je objektivno problem. I te rokade koje on pravi u ekipi jeste pokušaj da dođe do neke formacije koja može da te neke njegove zamisli na koji način možemo kroz brzu neku transformaciju da dođemo do protivničkog gola, traži. I ja apsolutno njega razumem sa te strane. Drugo, u tim pokušajima on vidi da li mogu neki igrači da odgovore tome što traži ili ne može. Sad, nema ni on roster takav da može to da kreira kako hoće. Pomenuo ti malo pre, danas su na treningu kroz igru nešto pokušavali da neke akcije sprovedu i interesantno mi je bilo upravo ovo sad što sam malo prepomenuo vezano za vezne igrače. Kroz ovaj trening mi je upravo to onako bilo baš upečatljivo. Imali smo situaciju da je u toj jednoj ekipi to što su radili je bio Cvetić koji je jako kvalitetno danas iznosio tu loptu maltene do protivničke polovine. I onda u toj situaciji igrači koji su bili sa njim u ekipi, u veznom redu, značajno su kvalitetnije igrali, kvalitetnija rešenja imali nego u ovoj drugoj ekipi koja je ipak malo niže stajala. I onda prosto imam osjećaj da bi nam jako značilo da se on vrati u ekipu. To sam apsolutno siguran, vezano čak i za taj ulazak u igru i taj deo. Još da ostanemo na utakmici Mačva Sloboda, pa možemo to pričati u najavi utakmice sa Indijom. Ja, evo, samo da pročitam ovo što je pomenuo i Žunić kaže da nam je nedostajalo malo hrabrosti, ja se tu apsolutno slažem vezano za to i to je generalno ono što nas krasi već 8 kola, da imamo manjak samopouzdanja i hrabrosti u svih ovih 8 utakmica, a Željko kaže da je Mačva loše odigrala u petak, što se slažem, da su izostanci uticali, definitivno jesu, i mislim da je po stanju na terenu, da su jedni i drugi zadovoljnim bodom i rezultat je realan, sve se slažem, i slažem se na ovom posljednjem i najbitnijem, gde se čestita Radu Glišoviću na sklapanju braka i pridružujemo se mi čestitkama i zahvaljujemo se još jednom Mačvi koja je ispala jako džentlmenski nastrojena, gde je prihvatila se utakmica igra u petak upravo iz razloga da bi i Rade i svi ostali mogli da budu jako lepo gest na njihove strane. Jest, izuzetan gest koji će se ovde pamtiti i ako Bog da vratiti. Evo, pozdrav iz Admira, našeg Mehonića, prijatelja iz Prijepolja. Samo da kažem moje neke utiske, pa možemo komentarisati. Generalno, mislim da za nekog neutralno koji je gledao tu utakmicu, utakmica je izgledala izuzetno nezanimljiva i do sada. Pričamo objektivno. Znači, utakmica sa jako malim brojem prilika na obe strane, bez nekog kvalitetnog fudbala, sa dosta duela, dosta padanja, dosta onako. Mislim, neko bi rekao prava takmičarska utakmica, ali bez malo lepote. Moj utisak takođe je da smo kvalitetnije odigrali prvo nego drugo poluvreme.
i da je više bilo fudbala u prvom poluvremenu nego u drugom. Mislim da je ova utakmica donela kontinuitet stabilnosti u defanzivi Rada i Đorđa Glišovića, znači još jedna utakmica koju oni igraju na poprilično korektnom nivou. Solidan debit Umbasa, pogotovo u prvom poluvremenu. Solidan, znači ništa spektakularno, ali se vidi tu da tu ima kvalitet. Da ima i sigurnost i stabilnost i sad koliko ima tu eksplozivnosti nisam mogao mnogo da primetim, ali kao i neka opcija i na špicu, to je okej. Kitanovski prvi put dobija značajnu minutažu, vrlo korektno. Znači, zamenio je Pera u 32. minutu zbog povrede, kažem korektno. Pomenuli smo prvi put ovaj vezni red. Utisak takođe preoprezne igre naše. Preskakanje pre svega iz razloga jer naš vezni red nije mogao da uspostavi kontrolu nad igrom. Neke izgubljene lopte Raškovića i Starčevića u toj kritičnoj zoni na prelasku između niske i srednje zone kao da su unele i strah. A posebno se na to nadovezalo činjenica da smo mnogo duela na sredini izgubili. Da smo opet imali situaciju da su druge lopte uglavnom nisu bile naše. Većinu stvari koje smo iskreirali bilo je preko desne strane gde je Todor očigledno imao dosta prednosti u brzini od Savkovića, ali što je koristio u nekom momentu, ali opet kada je bilo najvažnije, bilo je manjka koncentracije u samoj završnici pa i nekih loših rešenja. Što se tiče drugog polovremena, to je zanimljivo napomenuti, Peđa po mom mišljenju s jedne strane vrši pametnu izmenu, znači uvodi dva sveža igrača, Stanojevića i Luku Jankovića, na pozicije koje su najproblematičnije bile u smislu onoga što si ti rekao, neke greške koje može napraviti lak gol za Maču i uvodi dva igrača da se uđe u fight, da se uđe u neku borbu za dominaciju na tom delu. Međutim, mi smo opet, ok, malo je to izgledalo čvršće, čak Janković je odigrao solidno, Stanović je odigrao ono što se od njega očekuje, kakav manje više on i jeste, ali opet u ofanzivi ništa dobili nismo što se tiče toga. Početak drugog dela doneo je dve šanse za Maču, jedna ona posle greške, da li je Rade, ono, hteo da vrati, Vukašinović izašao i mogli smo primiti gol ni iz čega, i posle toga loša reakcija, po mom mišljenju, Đorđa Glišovića posle kornera, gde on vraća loptu na 10-11 metara, igrač Mačve hvata, vola ide preko gola. Opet se nastavlja veliki broj izgubljenih duela koje smo imali na sredini terena, 68 minut, izmena Đerić-Gajić, ništa specijalno nismo dobili tom izmenom, 70. minut imamo 3-2, Todor, onaj centar šut sa desne strane, možda pogledaj ponovo, mislim da žuri i loše centrija mogao i da sačeka, imao je opet na 16. Ma imao je dva igrača, iza jednog protivničkog štopera, Đerića i da li je bio Tumbas koji je bio tamo. Moram da kažem i ovo, malo problematično suđenje po mom mišljenju u drugom poluvremenu. Znači, dosta onih lopti 50-50 koje sudio je dao Mače. Znači, ništa to nije bilo kritično. Sada dižemo dževu i tako dalje. Ali, čini mi se da nije imao isti kriterijum prilikom dosađivanja prekršaja. Puštao je igru, pogotovo Mači, da dobro štemaju napred i neka je. Međutim, onda je neke par situacija, po mojom mišljenju, poprilično spornih svira ovamo. Naprimjer, karakteristična situacija povreda Jankovića, zbog koje neće igrati sutra, on je dao nama žuti karton. Pogledaj, to je neka ničija lopta na centru koja je bila. Dakle, i za kraj imamo taj 90 neki minut nadoknada, opet kao protiv Vršca imamo nadoknadi najbolju priliku na utakmici. Prvo Đerić, gde je onaj gotovo Ristivojević okrenuo glavu, on je šutno pravo u njega i posle toga Janković odlično šuta, neki poluvolej, ali Gošmanac izvanredno brani, lopta odlazi u korner. Dakle, opet da naglasim, šta smo dobili ovim remijem, neka moja rekapitulacija. Dobili smo pre svega bod, nastavili smo seriju te nepobedivosti 6 kola bez poraza, videli smo da Tumbas može da igra,
Vidjeli smo da i Kitanovski ulazi u formu. Mislim da smo i sa Đukićem na desetci dobili neku opciju koja može da se razmatra kao takva i manje više to bi bilo to. Manje, ništa sad spektakularno, opet kažem, za mene onako neki utisak, eto, samo da se upiše taj bod i ništa više. Poprilično se slažem sa svim izloženim što si rekao, neću se sigurno ponavljati tu. Ono što bih dodao jeste da slažem se da ako gledamo iz ugla rezultatski onoga što je Mačva prikazala u zadnjem periodu ove utakmice, definitivno je njihova igra bila znatno slabija od onih prethodnih igara koje su imali posle pobede. Sremska Mitrovica, Inđija, Kući. Tako je, tako je. Međutim, hoću da ti kažem, slažem se, ali generalno nisu naši, osim tih nekih naših grešaka prilikom situacija koje su oni imali za postizanje gola, imali su, da kažem, nekoliko, 3-4 situacije, da kažem, koje su bile onako jako opasne. Dosta taj naš defanzivni blok je dobro izgledao i onemogućavao njima tu igru koja ih je krasla u nekom prethodnom periodu. Sad, ne kažem da je to nešto što sad mi sad tim treba da se dičimo, što smo onemogućili Maču da pruži neku svoju igru i da za njih verovatno upiše 3 boda kojima su se nadali, ali bar smo u tom nekom energetskom delu i nekom voljnom momentu podigli tu lestvicu malo iznad onoga što smo pružali u prethodnih utakmicama. To kad saberemo onako neki opšti utisak ne donosi nam mnogo u smislu naše igre kao igre, ali kažem, bar smo taj jedan segment podigli na nešto viši nivo odnosno na prethodni period. Ono što je sada jako bitno jeste da mi moramo naći način, odnosno Peđa mora naći način kako će tu našu igru nekako ubrzati, prvenstveno u smislu da prosto i ti igrači u sredini terena moraju shvatiti da su vezni igrači, krilni igrači moraju shvatiti da njihov posao uglavnom da budu u završci napada i da dođe do nekih asistencija, ali ako toga nema, mi ne možemo očekivati da ćemo kroz igru doći do nekog rezultata. Onda u tom smislu nema igre. Sve što kažeš sa Todora u prvom poluvremenu, jako je bio angažovan, jako pokretljiv. U nekim momentima kad gledaš utakmicu preko televizora, ti bi rekao da nema onog završnog pasa, onog ostalog, ti bi rekao igrač za neku evropsku zemlju. Znači, eksplozivnost, brzina, prodor, pretrčavanje igrača bez problema. I onda kad treba da dođe taj, da kažemo, mat, odnosno taj završni pas, tu stajemo. To je generalno ogroman problem. Jer mi da imamo to, sve bi to drugačije izgledalo. I stvaranje šansi, te kvalitetne akcije u napadu, to je ono što diže samopouzdanje igračima. Znači, mi prosto imamo taj problem da su nam igrači u tom nekom grču bespotrebnom po meni. U grču, nemamo mi sad trenutno, naprimjer, 2 boda, pa kažemo za 8 kola, kažemo, nema nas nigde. Znači, nije problem izgubiti utakmicu. Mora malo i da se rizikuje. Mora malo da se pokuša da se igra. Znači, mora se preuzeti odgovornost. Prosto osnovna stvar. Mora se preuzeti odgovornost. Na svakom delu terena. Ako si u veznom redu, moraš uzeti odgovornost za kreiranje igre. Ako si na krilnim pozicijama, moraš preuzeti odgovornost kada imaš situaciju na jedan, da je rešiš nakon toga da napraviš nek završni pas. Igrači koji su u špicu, drugi kod dolaz krila, moraju napasti protivnički god da ga daju. Zadnja linija mora se osloboditi i početi malo da učestvuje u kreiranju igre, olakšati posao tim veznim igračima da primaju loptu u zoni komfora, u smislu to je protivnička polovina. E onda oni mogu doći do situacije da igraju. Kažem, u onoj zoni u kojoj smo mi bili u Šapcu, gde su nam ti vezni igrači primali na 20 metara, te greške su se i dešavale i jednom Starčić, jednom Rašković u jako opasnoj zoni su zgubili loptu. Ali to je razlog gde su oni spušteni u zonu protivničkih 20 metara. To je i do njihove kretnje, znači to je i do njihove kretnje gde će se ponuditi na igru, a to je isto tako i situacija što preko i moraju preuzeti malo odgovornosti
prosto isterati našu ekipu kroz neko iznošenje lopte bliže protivničkom golu. Ok, Nikola, pozdrav iz Šapca, Željko, Momir, dobra analiza, hvala. Obrni, okreni, slobodi, ostaje isti problem, ne taj da ne omogući protivnika da postavi gol, jer to jako dobro radi, nego da omogući sebe da postavi gol, definitivno problem, nedovoljan broj stvorenih šansi, apsolutno se slažem. I to sam hteo da kažem, da mi je i ova utakmica još jednom potvrdila da počinjemo da ličimo baš na onog tipičnog drugoligaša, kao što je, na primjer, Sremska Mitrovica ili Vršac, ili, zna, da će slobodu realno biti jako teško pobediti, ali da ćemo i mi teško dolaziti do pobjeda. Jer je vrlo očigledno da izuzimajući ovaj Beograd, koji evo već se sad odvojio, jako je mala razlika u kvalitetu između ekipa i da tu nijanse odlučuju često i neki prekid. Evo, na primjer, Tekstilac je, pričat ćemo posle toga o tome, ova prva dva gola dao iz prekida. Dakle, mislim da je tu koncentracija i posvećenost jako bitna, jer je malo igrača koji mogu da naprave razliku u ovoj ligi. Pa, osim u Beograda, definitivno, ima tu nekoliko ekipa koje ipak kroz ovih 8 kola za nijansu su pokazale više od drugih ekipa. Tu prvenstveno mislim na Smederevo, bodovno fantastično stoji Tekstila, znači kapa dole, znači odlično. Vršac se pokazao kao izuzetno solidna ekipa. Ono što mislim da trenutno pravi razgrizu tih ekipa i ostalih ekipa jeste što kada gledate Smederevo ili Vršac, gledate ekipu koja zna šta hoće. Sad, to može nekome da se sviđa način kako igraju ili ne igraju, ali prosto oni imaju sistem igre koji ide od prvog do zadnjeg minuta kako igraju. E sad, nekad će to izgledati dobro, nekad neće. U smislu toga kakvom su ritmu utakmice, kako se osjećaju, mnogo stvarima koje mogu da utiču na to. Ali prosto u njihovoj igri postoji nešto, kada gledaš utakmicu, da vidiš da imaju neki svoj sistem kako igraju. Mi ga još uvijek tražimo. Imali smo situaciju ta 2-3 mjeseca. Ja sada generalno mislim, moj utisak trenutni, da mislim da bi nam ekipa dosta bolje izgledala da je, na primjer, od starta sezone, na primjer, bio Peđa. I da je mogao kroz taj pripremni period sve ostalo da iskristališe neke stvari i da vidi da ne mora kroz sezonu i kroz utakmice da traži rešenja za neki sistem svoj koji on traži, forsira ili želi da igra. Slažem se, kad smo već spomenuli Maču, mislim da i mi treba da pomenemo naše kadrovske probleme koje imamo. Dakle, Cvetić, ključni odbrambeni igrač, zatim Mihajlović, tek taman u momentu kada je posle Sremske Mitrovice nagoveštavao da će biti veliki plus u veznom redu, Radoman od starta sezone povređen, evo Luka Janković sad povređen, Pero Jovanović povređen, dakle imamo i mi poprilično kadrovskih problema. Ima tu još igrača koji da, aj tako da kažem, pod navodnicima, vuku te neke manje povrede koje dosta utiču na njih. Đerić ima problem sa premicačem 15-20 dana, što dosta utiče na ono što pruža na terenu, što je logično. Ali opet kažem, ne vredi to, bez koga nemaš, bez njega moraš, i prosto igrači koji su tu po broju, mi imamo dovoljan broj igrača, da li je to kvalitet koji je nama potreban i dovoljan u ovom momentu, ne znam, ali prosto oni moraju svoj maksimum dati iz ove dve utakmice i moramo pokušati zvučati u nešto više. Samo par reči vezano za Maču, pa prelazimo na Inđiju. Što se tiče Mačve, definitivno mislim da je velika prednost ta kontinuitet u radu Kurtošića, koji mislim da izvlači gotovo maksimum iz ove ekipe. Mačva nema veliku rotaciju u igri, dakle, evo već izostanak Pejovića se tekako osjeća. Mijajlović, Mačva ne igra, Mačva nema nikakvo rešenje kao alternativu za Radunovića. Neki karton ili, ne daj Bože, povreda, Mačva je u velikom problemu.
Mislim da ovaj još su ova dva crnca sad došla pa su donela nešto tu u rotaciji, ali generalno oni mislim i dalje stojim iza toga, neće imati snagu za sam vrh tabele, ali igraju dosta bolje nego što sam se ja nadao i što sam predviđao, i na kraju krajeva to je za sada vrlo više nego korektno i mislim da bi se oni sa nekim play-offom svakako zadovoljili. Što se tiče da pređemo na utakmicu Sloboda Iđija koja se igra sutra, dolazi nam u goste klub, evo ja sam napravio neku analizu, pošto vi znate da sam ja veliki fan statistike. Sloboda Inđija do neke 90. neke taj klub se zvao Agrounija, odigrali su do sada 16 utakmica, što u Užicu, što u Inđiji, prvu 92. godine, posljednju prošle sezone, 8 utakmica u Užicu, 3 pobjede Slobode, 2 nerešene, 3 poraza, u Inđiji 2 pobjede Slobode, 2 nerešena i 4 pobjede Inđije. Dakle, Inđija ima bolju tradiciju međusobno skoro između jedne i druge ekipe. Da podsjeti, meni je posebno teško mi je pala ova prošlogodišnja nerešena utakmica kada smo se vratili iz 0-2 u 2-2 i Ranisavić sudija penalu nad Petrovićem u 90. i nekom minutu za play-off koju ta pobjeda nam je donosila, play-off, međutim posle Novog Beograda i sudije Bikića, sada je bio Ranisavić, nema ih ne slučajno od tada da sude Slobodi. Doduše nema ni Jeknića, ne znam šta se dešava od prvog kola, mislim da nije sudio ni jednu utakmicu od one utakmice Soft Beograd. Tako da, Inđija ove sezone mnogo trgovala u prelaznom roku, dovela veliki broj igrača, pustila veliki broj igrača, na papiru je zvučala kao jedan od glavnih favorita za ulazak, stabilan klub sa dobrim sponzorom, velikom podrškom lokalne samouprave, predsjednika opštine Gaka. Za vikend je izgubila od OFK Beograda, nije tu utakmica protekla u nekoj dominaciji OFK Beograda, ali meni se opet čini da je OFK to rutinski dobio. Inđija je igrala u formaciji 4-2-3-1, na golu je bio Čupić, prvi put je igrao kao desni bek neki, ja ga ne poznajem, Stefan Tešić kao bonus, i na levom beku igrao Vrbić kao bonus. Na poluvremenu su menjani, Kukolj je ušao standardni desni bek i Vuković, koji on i Vrbić dele minutažu, ali uglavnom ako nije tu bonus, oni stavljaju Vrbića. Na štoperima su bili Mijajlović, koji igrao i prošle godine u Inđiji, i Đurić, koji je došao iz Grafičara. Zanimljivo, dva zadnja vezna, Janjić koji je i prošle godine bio zadnji vezni u Inđiji i Desančić koji je obično igrao desetku, ali evo sada igrao malo povučenije zato što je ispred igrao Maričić kao desetka, desno je igrao Radosavljević Gagi, levo je igrao Subotić što je igrao prošle godine u Surdulici i u špicu je bio Miloše koji je na polovremenu, koji je u lošoj formi, iako je dao onaj gol Novom Sadu u 90 neku minutu, a koji je u lošoj formi, na polovremenu ga je menjao Kojić, mladi Uroš Kojić, koji je došao iz Rađevca, prošle sezone igrao u Rađevcu. Umesto Subotića je ušao i Đorđević, nama poznat, pre dve godine igrao za Budućnost Arenje. Nije bilo u ovoj utakmici Vasilija Janjića i nije bilo Slaviša Stojanovića prošle godine prvog strelca lige, nisu bili ni na klupi. Šta još, oni imaju na klupi, još isto, pored ovih pomenutih, imaju Milana Đokovića, prošle godine igrao u Čačku, Grb Toplica Grbović, isto dobar igrač, igrao u Čačku, Milan Stojanović pomenuo sam, dakle, šta znam, ekipa koja, ono što sam video, ne znam da li je tvoj utisak, Maričić je u ovoj, kako je to izgledalo najviše, upravo ono što mi tražimo od naših veznih igrača, preuzima odgovornost, kreirao on tu igru, dosta se i nudio,
Indija ima problem što nema raspoloženog špica. Prošle godine Stojanović to dosta rešavao. Problem im je bio ovaj Tešić koji je silom prilika igrao kad je ušao Kukolj, dosta je to izgledalo bolje. Ako bude počeo Tešić, što bi ja voleo, to je šansa za naše levo krilo. Radosavljević Gagi ima brzinu i on, ako ne počinje Tešić ni Kukolj, onda Radosavljević igra desnog beka. Golić je trener tu već gotovo tri sezone. Šta znam, mislim, na papiru ekipa dobra, ali definitivno mislim imaju bodova manje nego što su se nadali. Sigurno. Na šta, tu sa Janjićem i sa Stojanovićem, jedan jako dobar sastav po imenima, aj tako da kažemo. Dosta tu ima kvalitetnih pojedinaca, ali moj utisak jeste ovo što sam ja pratio, ne izgleda mi Inđija kao uigrana ekipa. Mislim da im je to trenutno najveći problem. S druge strane, imaju rotaciji, ajde da kažem, 15-16 igrača koji verovatno očekuju da igraju i može to dovesti do neke doze nezadovoljstva ili, sad pričamo na pamet naravno, ali neki moj utisak, šta mogu biti razlozi da Inđija bodovno nije bolja s obzirom na kvalitet pojedinaca koje posjeduje ekipi. To može dovesti do nekog malog raskola u slačionici što može da utiče na samu ekipu, jer oni meni ne deluju. Ono što mi najviše kod njih utisak ostavlja negativan, i tako da kažem, jeste ne deluju mi, kako bih rekao, ne deluju mi ono kako smo mi delali u samom početku, nabrijani na pobedu. Ne deluju mi da ima kod njih tog nekog žara da se dođe. To više deluje kao što mi je delovalo ako Lubara ovde kada je došla, skup pojedinaca koji su došli da odrade utakmicu. I mislim da, zato sam i napomenuo, baš razmišljajući utakmicu s Inđijom, napomenuo zašto mi je jako bitan taj deo gde smo mi dosta bolji energetski, odnosno trkački, u poslednje dve, tri utakmice nego što smo izgledali. Bez obzira što naš kvalitet igre kao igre se nije podigao, uzimajući sam utakmicu protiv Vršca, nije to izgledalo, kako bih rekao, dobro u smislu naše igre i onoga što, kako mi želimo da nama ekipa izgleda, ali je vrlo bitno da smo bar taj energetski deo delimično vratili. E sad, ove stvari moramo da pomerimo, moramo biti malo hrabriji, ne samo pojedinačno, nego od trenera do igrača moramo preuzeti malo odgovornosti, malo igrati rizičnije, po cenu neke greške, nekog ispadanja, bilo čega, ali moramo pokušati da bar kući kad igramo da izgledamo kao ekipa koja želi tri bode. Posebno ako uzmeš obzir činjenicu da četiri utakmice na domaćem terenu nemamo pobedu i da zbog svega, i zbog publike, i zbog svega je jako bitno da se sutra pobedi. Biće sigurno teško, ali upravo... Ja ti sad potpisujem, ako uspemo da dobijemo Inđiju, mi dobijamo i Metalca Uštcu. Samo da uđemo nabrijani utakmicu i motivisani. Pazi, termin nije nešto specijalno, utorak je, ja ne mogu ni da procenim koliko će ljudi biti, ne znam hoće li biti sutra one reklame koje su bile na prošloj utakmici, koje su izgledale super. Znaš o čemu pričam, znam. Ono je kompliment za prošlu utakmicu, znam ko je Miuško Bojović, ne znam šta je sa njim, on je napustio Inđiju, nema ga. Čak ni prošle godine nije bio standardan. Tanasković Miroslav, naš prijatelj iz Valjeva, kaže 2-0 za Slobodu. Daj Bože, vidjet ćemo, ali opet kažem, Inđija ima kvalitet, ali mislim sa nekom vojom, agresivnošću i velikim žarom da mi možemo do pobjede, nema potrebe za bilo kakav strah. Ne daj Bože i da se izgubi, nije smak sveta i da se odigra nerešeno, ali pobjeda nam donosi mnogo i što sam rekao, nedelja istine, što nam može reći gde možemo ove sezone. Dakle, dolazi Kolubara je po imenima možda jača ekipa od Inđije.
da smo, čini mi se, tad smo bili onako baš poljuljani, posle dva poraza mogli smo jednu. Dakle, nije, ne treba sad imati bilo kakav respekt, niko tu sad previše ne odskače, kao što smo rekli. Dobro, komentar kratak na ovu pobedu OFK Beograda. Đermanović i drugi gol je dao Knežević, ja. Ne toliko ubedljivo igrom, OFK, ali opet kažem, rutinska pobeda, oni su u seriji, pobeđuju, ima vratno sad više nije prosto su njihova jedina sad vratno je želja da prosto se odlepe od svih, da mogu na miran način da privede sezonu kraju i oni Saša polako Marković, to... Na treću za stopnu utakmicu daje gol. Saša Marković. Da. Onaj neki polugolaj, čovjek igra doktorski. Tako je. Zanimljivo, dva kola već igraju bez Vojadinovića, mislim da je povređen, ali Gojković to pakuje zajedno s Jermanovićem, ovi igraju tu, Miturikić i dobro, ova beka, oba dobra, i Mimović i Nikolić, nema tu zime za OFK. U petak je Kolubara rutinski dobila Novi Sad, koji nešto pokušavao, da je doveo je Vargu i Rađena u dva štopera u zadnji moment, pokušava nešto da se koprca. Ja sam ih od starta, neko će mi zameriti, sve vreme govorim da oni nemaju kvalitet za drugu ligu, što i dalje ostajem pri tome. Kolubara ih je onako rutinski dobila. Imaš li komentar te utakmice? Pa nemam. Očekivana pobjeda Kolubare. Nema tu spora što se tiče kvaliteta ekipa. Možda sam očekivao malo bolji otpor Novog Sada, ali definitivno borba za opstanak viđena. Tako je. Subota bila Vršac Metalac, utakmica očekivana od 0 do 1 gol, to je mogla se igra na kladionici kogod je hteo. Da se čujemo, vidimo. Da, sam te izgubili, smo prekinuli na kratko. Na kratko, dobro je. Očekivano tvrda utakmica. Lazar me pitao, naš prijatelj, za prognozu utakmice. Ja sam rekao, ne znam za prognozu, ali znam da će biti od 0 do 1 gol. I došlo je u 90. minuti. Jeste, pa dobro, to tako biva. Komentar i njegov utakmice je bio da je to bila jedna onako baš tvrda utakmica, teška za gledanje, ali Vršac je došao do 3 boda. Na kraju se to piše. Obradović malo pokušava nešto da promeni u na primjer, Stefan Ilić, koji je prošle godine igrao fenomenalno u Radničkom, Sremske Mitroviće, već 3 kola, nema ga nigde, preselio je i ovo Bojan Aleksića, kapitena, na klupu, Milinkovića, Sulja, na klupu. Pokušavao je malo s nekim svežim snagama, ali slabo mu to ide, i generalno Metalac, evo, koliko već 3 kola, 1 bod. Da nije dobio Sremsku Mitrovicu kući u zadnjem minutu, bio bi dole prikovan za dno. Probleme imaju definitivno, vidiš, opet isto promjena trenera, trener pokušava neku svoj sistem da primeni, neki igrači koji bi trebalo da su generalno standardni, završavaju na klupi, on traži, opet i on verovatno neku dobitnu kombinaciju, što nije lako kad u toku sezone preuzmeš ekipu koju relativno slabo poznaješ, nije lako promijeniti glave igračima, to je ono osnovna stvar i ono što je najbitnije za trenera kad preuzme drugu ekipu. Mislio sam posle te pobede u 90. nad Mitrovicom da će i nisu loše izgledali u Lazarevcu uopšte, uzeli su bod, mislim da su zaslužili 3, ali definitivno problem imaju, kao i mi, kao dobar deo ekipa.
Mladost GAT jedinstvo, 7 golova, pobjeda 4-3. Da, rezultat izgleda da je Begal bilo, međutim, ubedljiva prednost jedinstva koja je to mogla na kraju i da se istopi. Karikari 2, Zubairo 2, oni to daju u tandemu, stvarno igraju, mislim da su obojica iz Gane, ali tako? Jest. Igraju dobro. Eto, posle par loših rezultata, stvari posle poraza u Sremskoj Mitrovici, nerešeno protiv Smedereva, jedinstvo dolazi sa pobedom, GAT i dalje se traži. Evo, zanimljivo mi gledao, čitao sam intervju predsjednika Vojvodine gde on mnogo pričao i o Mladost GAT-u, dakle, da Vojvodina pokušava da i taj klub drži na površini, ali dosta problema. Ne ide to za sva dobro. Ne ide nikako dobro. Smederevo, Radnički Novi Beograd, ja moram da kažem da sam se obradovao pobedi Smedereva. S jedne strane, što je to simpatičan i pošten taj klub, s druge strane, što ne volim Radnički s Novog Beograda. I oni su četvrti uzastopni poraz Radničkog. Smederevo dolazi do pobede. Ne znam koji igrač šutno, jesi video fenomenalan šut? Statira, pa onda je Pirgić dao gol. Mislim da je šuto, da, Nikola Jovanović. Ja ne znam, on im je došao sad, nepoznat mi je igrač, broj 17 je šut. Ali onako, za nastavak izvanredne serije Smedereva, mislim da se niko tome nije nadao, nemaju, bez poraza su, tako, oni i Ofk su jedino ekipe bez tako poraza. Je. Smederevo izgleda jako dobro na terenu. Tu je izgleda ovako dobro odrađen pripremni period, dobro postavljena igra, izgledaju kao ozbiljna ekipa. Evo vidiš, Jovanović je Partizanov omladinac, nisam znao to. Dobro, Radnički četvrti uzastopni poraz, pa vidiš. I naš Bojan je deo tog stručnog štaba Smedereva. Jeste. E sad, kako komentarišeš da igrač koji je počeo za Zvezdu protiv Čukaričkog, Mijatović je ušao, u koju utakmicu je ušao Mijatović, Šrivić koji je bio Zvezda, priprema, ako se sećaš, igrao neke utakmice za Zvezdu, igraju za Grafičar i dve utakmice, gol razlika 0-9. Lako, prosto to je osjetili su nešto što je, ajde da kažemo, u našim nekim uslovima vrh fudbala. Znači, bili su u situaciji da u prethodnom periodu igraju protiv Zenita, Fenerbahčea, Fiorentine, da igraju pred 30-40 hiljada ljudi i onda očekuješ da, mislim, ako imaš pravu glavu i ako ćeš biti pravi igrač, trebalo bi tako da rezoneš, ali jako je se teško spustiti iz toga. Verovatno su i oni prevazišli neka svoja očekivanja, nisu se nadali tako jakom, brzom usponu i onda tako je brzom padu, u smislu toga da su u toj konkurenciji nekoj proceni stručnog štaba Zvezde poslati u Grafičar da odrade tu sezonu i mislim da se oni u glavama nisu oporavili od toga. I da prosto oni jednostavno nisu isti igrači. Aj tako da kažem. I da to dosta utiče na igru Grafičara. Kako vam se čine Kitanovski i Mijon, gaj kratak, da li ih možemo očekivati kao startere? Mislim da će Kitanovski biti starter. Ja mislim da hoće. Dosta je fizički sebe onako vratio, Pero je povređen, ne može nastupati, tako da je očekivano da se Kitanovski nađe u sastavu. Što se tiče ovog Korejanca, ima jako dobro fudbalsko znanje, vrlo zanimljivo deluje, ja mislim da u nekom narednom periodu sigurno će imati svoju minutažu, da li će biti starter ili će ulaziti, to je već do stručnog štaba, ali da ima neke fudbalske kvalitete zanimljive, ima. Pa protiv Vršca ono što je ušlo korektno je to bilo. Pa dobro, i mislim da čak i bolje može mnogo od toga i da je
tehnički jako dobar pismen igrač. Mislim da se može, dobro, treba njemu vremena možda malo i da se navikne na velika je to promjena i kulture i jezika i načina kako se igra fudbal i sve. Pristup svega. Šta misliš da ga dovedemo u podcast da pričamo malo na korejskom? Možda budemo imali pratioca. Pričat ćemo na korejskom, kako će me iti? Pa, kada ovi što nas slušaju sad znaju da li mi pričamo na korejskom. Pa ne znam, jedino dovedemo u tandemu njega i Đeru, nadam se Đera nešto naučio korejskog, pa malo da nam prevodi. Jedino tako, a to što ćemo se iti snaći u tom razgovoru teško. Dobro, nisi mi iskomentarisao fenomen sa severozapada Srbije, tekstilac Odžaci. Pa, rekao sam ti ono što njih krasi, a to je ono što dosta ekipa, Sloboda, Metalac, Gat, Novi Beograd, svi pokušavaju da traže, to je ono što trenutno ima ovaj Beograd, to je ono što trenutno ima Smederevo i to je ono što ih malo izdvaja od ostalih ekipa u smislu to kako izgledaju na terenu. Tekstilac je pod jedan definitivno trener koji vodi ovu ekipu, radi izvanredan posao. Tu nema uopšte dvojbe oko toga. Tekstilac, ja mislim da je jedna od retkih ekipa koja je verovatno ispoštovala do kraja ono što trener traži od njih u smislu toga da igraju u skladu s onim što im ekipa ima. Znači, imaju, jako su fizički dobro spremni, trkački jako dobri, čvrsti, jaki u duelu, nema tu pretjeranog izmišljanja, nema tu pretjerane igre, lepote, uživanja, ali ono što rade, rade odlično i to daje rezultate. Jedini poraz, a tačno sam, ako se sjećaš, i rekao sam da će izgubiti u Novom Sadu utakmicu. Znači, tamo gde oni treba da budu favoriti, odnosno oni da to pokažu da lagano treba dobiju tu utakmicu, oni su tu pali. A sve ostale utakmice u kojima generalno si očekivao da mogu kiksnuti, oni su te utakmice odradili vrhunski. I oni rade odličan posao. 15 bodova imaju iz 8 kola. Nisam siguran ni oni da su očekivali ovako stanje tabele, ma siguran sam u to. Ne kažem da nisu verovali u sebe i svoje mogućnosti, ali trenutno izgledaju jako dobro. Vrh tabele, kapa dole do ono što rade, nema šta. Tako je. Tako. I posljednja utakmica, kratak komentar, Radnički, Sremska Mitrovica, Dubočica. Dubočica vodila, Radnički izjednačio, šta znam, mislim da su zadovoljni. Mitrovica imala seriju 2-3 bolja rezultata, neće ih mnogo koštati taj bod protiv Dubočice, mislim da je to realno. Dobro, ajmo na deveto vanredno kolo koje se igra sutra i preko sutra. Sloboda Inđija smo najavili, Metalac Mačva. Ja mislim Metalac, ako ne dobije utakmicu, da je ozbiljno, baš u ozbiljnom problemu. Mm. Ne bodovno, nego prosto, kad kažemo za Slobodu, nemamo igru, nemamo ni onaj rezultat koji želimo, ali imamo 6 utakmica bez poraza. Mislim, bez obzira na sve. Metalac igra jako, jako loše, pogotovo rezultatski kad se gleda iz tog ugla, tako da eventualan kiks protiv Mačve, nakon toga vratno gostovanje, ne znam gde, možda ih dovede u jako problematičnu situaciju. Pa gostu Južicu. Nisam siguran, a? Pa gostu Južicu. pa to. Eto vidiš. Znači, mogu da ostanu bez 6 bodova. Jako, jako bitna utakmica za njih. E sad, Mačva realno prilično rasterećena što se tiče bodovnog učinka, tako da teško će Metalac dobiti tu utakmicu. Teško će dobiti tu utakmicu, možda je da nijansu bliži pobedi, ali ne bi mi očekivalo ni iznenađenje. Pazi, ovi crnci što su došli u Šabac, onaj jedan je vrlo zanimljiv igrač. Jako brz, mislim da čak da igra na strani gde će biti više prostora, Metalac pokušava da igra, ne znam sad pod Obradovićem, ali uglavnom pokušava da igra onako visoko sa... Mogu imati dosta problema. Namerno sam rekao to malo pre. Meni je malo to
čudno, pazi, Milinković na klupi, kapitan Aleksis tu, Milanovčani na klupi, Suljo iz Čačka, dva najiskusnija, pa možda po renomeu i najozbiljnija igrača ti stavljaš na klupi, to kuva u slačionici. Pa da, naravno. Tako da, ne znam ja šta se dešava u Metalcu. Malo mi je to, evo, nemam nikakve informacije, imam prijatelja u Milanovcu, nisam ih ni pitao, ali vidjet ćemo. Jedinstvo u Vršac, naš Lazo gaji ambicije ovde da može da pobedi, ali zatvorit će se to Kostić sigurno, ovi će razvući igru tamo. Ja ipak prednost dajem Jedinstvu. Vršac je Užicu pokazao jako veliku stabilnost, ali mislim da smo dosta kumovali tome mi. Mislim da je Jedinstvo znatno bliže pobjede. Slažem se ja. Duel davljenika, Radnički Novi Beograd, Mladost GAT. Ja tu navijam za Mladost GAT da upiše prve bode. Isto. Ja, nadam se, koliko je to realno, ne znam, ali Pazi, Mladost GAT, bre. Mladost GAT ima ozbiljne igrače u svojim redovima, ima ovog Jokića, ima Balabanovića, ima ovoga, prošle godine igrao, kako se zove, stao mi mozak. Ja slažem s tobom, a Mladost GAT ima koliko, dva boda? Da, neverovatno. Stali se tu dešava, ne znam, kažem ti, ovaj Zbiljić iz Vojvodine priča o ovom Popoviću, priča o Drobnjaku, priča o Kokanović, o njima, šta priča, bajke, oni ne mogu dva boda da uzmu u drugoj ligi. Kao poznani igrači Vojvodine. Ajde, vidjet ćemo. Dubočica Smederevo je odloženo zbog... Da, ima i Čečarića, da, došao i Čečarić. Odložena utakmica u Leskovcu zbog trave, to je posebna priča o kojoj... Ako otvorim temu, ostaćemo do... Nećemo, pričamo o travi u Leskovcu, u Loznici i nebitno. Toliko bilo smo majko, dragi. Kako svi hoćemo sad, hibride, videla žaba da se konji. Novi Sad, Radnički, Sremska Mitrovica. Ja mislim da to Radnički možda dobije. Ne mislim da je to nula ko vrata. Ali pazi, igra se u Čelarevo, ali dobro, moguće da je nula, moguće, 0-0, 1-1, još izgleda povredi Furtula, Špic, glavni igrač u Novom Sadu. Grafičar Kolubara, zanimljiva utakmica. Pa ne znam više šta mislim o Grafičaru, mislim, kad pogledaš stvarno te momke, kakav potencijal poseduju, a pokazali su ga protiv jako ozbiljnih evropskih ekipa i onda dođeš u situaciju da igraš drugu ligu Srbije i da, ja ne znam, ja mislim da je Grafičar 11-12 gola primio zadnje tri utakmice. Ne znam šta se tu dešava. Mislim, kažem, stvarno mi nije jasno da momci s takvim potencijalom tako izgledaju na terenu, mislim, to rezultat pokazuje, ne možemo biti 4-5-0, da izlaš dobro. Pazi, Kolubar je ovo u idealnom momentu ide. Kolubara, kvaj je loše krenuo, a levo je druga, treća. Znaš, koja je? Četvrta. Pa dobro, ima Kolubara kvalitet, ne možemo kažemo da nema daleko od toga. Nego i oni mi deluju, kažem, upravo to što si rekao, u nekom kvaj ritmu, ali očigledno taj kvalitet pojedina individualni dođe do izražaja, reše to i skupljaju bodove. I ovo što kažeš ti gore, još ako počnu bolje da igraju, onda će... Onda će biti ozbiljno. Ali, mislim, stvarno, generalno, kad komentarišemo rezultate utakmice, ovo je jako teško bilo šta analizirati. Ja prosto ne vidim, ovo sad, osim kad igra ovo Beograd, ne vidim izrastog favorita kad igraš utakmice, će sigurno dobiti sa bilo kim. Znači, ovo sad kažemo, Novi Sad, Sremska Mitrovica ili ko igra sa GATom, ajde Radnički Beograd, ima lošoj seriji, ali igraš sa ekipom koja ima dva boda, moš lagano da izgubiš utakmicu. Meni nije jasno što ove kladionice malo više nestanu iza klubova, jer i ova liga ne može Bog otac ništa da pogodi, jer ovo samo treba terati ljude da se klade na ovu ligu, ne moš ništa pogoditi.
E, ali, reci mi, Furija sa, iz Bačke dolazi na vetrovitu Karaburmu. OFK Beograd Tekstilac. Kako li će to izgledati? Volio bi to i gledati, iskreno ti kažem. Znači, mislim, jasno je ko dan, apsolutni favorit to Beograd protiv bilo koga da igra. Pogotovo trenutno u kakvom su ritmu, formi, kako to je vratno sve unutar kluba trenutno izgleda, stoji. Sad, često može se desiti ta situacija, bez obzira što Tekstilac ima 15 bodova, nisam siguran da će ovo Beograd to shvatiti kao neku derbi utakmicu. Mislim, to je sad trenutno derbi utakmicu, prvi i drugi, mislim, realno. Može ta nekada se obio glav. Znaš, tako da... Ovi će biti nabrijani. Znaš šta, ja garantujem, ili će biti 5-0 za Beograd, biti iznenađenje. 1-0 ili 2-1, neće biti sigurno. Znači, to sam uvezio. Ima neki čičica tamo u Odžacima, bio je... Nisam ti kažem, ja na toj utakmici navijam za Tekstilac. Pa dobro, ja. Počeo da mi onako neke simpatije sam počeo da gajim prema njima. Slušaj, ovo, ima neki čičica tamo na tribinama, stalno se čuje u Odžacima i samo viče, ajmo plavi! I bio je u Bačkoj Palanci, čuo sam ga ja. I najveća fora je igra Tekstilac protiv Novog Sada, igra u crvenim dresovima. I on ubi se Vičeć, non samo, ajmo plavi! Ne, Tekstilac je plavi u njegovom srcu, mogu igrati kakve hoće dresovima. Pa zato kažem, OFK će biti plavi, sigurno, on će biti crveni, ali će on vikati, ajmo plavi. On će navijati iz OFK. Neću, ma kakav OFK. Dobro, eto, nastavljamo, Vlade, jel obećavamo još jednu emisiju tamo u četvrtak, petak? Da, naravno. Pred Metalac. Idemo na Srpsku ligu Zapad. Nema tu, prvo, u stvari, da kažemo da iskazujemo iskreno saučešće porodici Ilić iz Požege koja je doživjela tragediju i što je bio razlog da se stvarno jedan težak dan i pre svega za... Za ceo grad. Za ceo grad, to je bio razlog da se utakmica Sloga Borac odloži, radi se o detetu koje je treniralo Slogi i igralo, stvarno teška priča. Nažalost, imali smo i mi ovde slične situaciju. Međutim, život ide dalje, mi moramo pričati, a pričamo prvo na prvom mestu o derbiju koji je igran u Priboju, gde je FAP, mislim, potpuno zasluženo dobio Loznicu, pokazao da će biti trka u dvoje. Da očigledno sve ide u tom pravcu, mada dobro, ima još da se igra, tek je krenulo, ali Loznica previše kašlje na početku, dakle, i Petrovac jedva do boda, mučenje kući protiv Mihajlovca, nerešeno sa Mladim Radnikom, evo ga i ovaj, ma neće Rade Glišović da dođe i moj omiljeni igrač, molili smo ga i kumili 100 puta, ne vredi. Ako imate uticaj vi, mi bismo ga rado bi ga ugostili. Svi ga volimo i obožavamo, ali džaba, neće. FAP je bio potpuno dominantan u toj utakmici, 2 gola iskusnog Markovića, meni posebno drago, da, znamo da je Sestrić Duška Savića, bivšeg igrača Slobode i Crvene zvezde, tragedija, velika tragedija. FAP je prvi gol je bio za mene posebno drago, jedna mini rola Lučića koji je odlično prošao i odigrao Markoviću, druga Plazinić, ko zna koliko onih prodora imao, sličan gol su dali na Zlatiboru, ako se sećaš, isto je prošao, samo odigrao Grujiću, a sad je odigrao Markoviću. FAP izgleda dosta ozbiljnije sa Žunićem, dosta to dobro deluje, zategnuti su u svim poljima i ajde, vidjet ćemo, ima dolaze... Pa, znači, Žuna je njima idealna kombinacija za trenera, pogotovo što ima dosta tih, da ajde, pod navodnicima kažemo, ne starih, ali iskusnijih igrača koji su uglavnom igrali taj srpsko-ligaški futbal, da je on bukvalno je jedan onako
veliki profesionalac, takav je bio i na terenu i on im idealno leži u toj situaciji da njih dovede na neki profesionalni nivo od onoga što su igrali, kao što je Plazina, kao što je Gagi, kao što je jedan određeni deo igrača. Ima kvalitet u ekipi, samo ga treba ukomponovati, on to očigledno dobro radi, FAP izgleda odlično na početku sezone, prilično rutinski dobija većinu utakmica koje su do sada dobili. Je li za dva kola u Priboju derbiji? Za dva kola. Mislim, neće ta utakmica generalno ništa rešiti, ali će nam pokazati s jedne strane FAP-u može donese prvo mesto na tabeli, oni su sad prvi, ali naravno borac ima utakmicu manje. Možda donese prvo mesto na tabeli koje onako može još da podigne tu euforiju u gradu, u klubu, oko kluba i svega ostalog. Ja iskreno mislim da u trenutnoj situaciji će se trka apsolutno svesti na ove dve ekipe. Nisam siguran da Loznica apsolutno može toliko nešto da promeni da uđe u situaciju da bude egal sa ove dve ekipe. Pogotovo do polusezone mislim da će se blago ta prednost i povećati. Ako to ode na nekih, ne znam, sad je možda 5, 6, 7 bodova, zavisno šta borac uradi u Požezi, ali ako to ode da dve ekipe im beže po 7, 8 bodova eventualno, mislim da to teško mogu stignu šta god uradi na polusezoni. Ajde, samo da iskomentarišem ovo, pominje se suđenje, prvi gol mislim da nema govora, da je bio offside, drugi prilikom odigravanja pasa na Plazineću bilo je problematično, moguće da je sudija pogrešio, ali mislim da ako Loznica traži uzrok u tome, jer to nije bio direktan pas za gol, nego tek začetak akcije, mislim da nisu na pravom tragu. Loznica ima veliki problem, ja sam to video samo gledajući jednu utakmicu u Požegi gde su imali sreće što je Sloga bila izuzetno neraspoložena na toj utakmici. Loznica ima veliki problem s bonusima. Dakle, ima bonuse koji su realno problem. FAP, s druge strane, ima tri odlična bonusa, što i Obućinu, i Golmana, i Lučića, što im donosi veliku prednost, jer se ne osjeća taj problem. Mislim da ni Borac nema taj problem, pre svega zbog svoje omladinske škole. Dakle, Loznica ima pre svega taj problem. S druge strane, ima tu 5-6 izuzetno kvalitetnih pojedinaca, kao što su Komarčević, Marinković, Kojić, Adamović, ne znam šta je s ovim Crnogorcem, nema ga u timu, što je doveden iz Dečića, isto odličan igrač, ali sve ide ka tome da je Loznica podcenila ligu. Ja to volim tako da kažem, da je mislila da je ovo dovoljno, ali mi to dobro znamo da nije. Mi to dobro znamo da je ovo rudarski posao biti prvi u Srpskoj ligi Zapad. Toliko o utakmici u Priboju, gde, ajde kada taj prvi... Jel Pap ide sad u Tutin? Pap ide u Tutin, ali pričat ćemo prognoza za naredno kolo. Da kratko još iskomentarit ćemo. Zlatibor Rešanica 0-0, Tarik je pominjao da će to biti dvojka, ja sam rekao će biti Kec, Zlatibor, eto, prvi slabiji. Ja sam rekao da Rešanica može da iznenadi. Jesi, ali dobro, 0-0, ok, Zlatibor realno ne može se upustiti u borbu za prvo mesto, ispasti neće sigurno. Budućnost Krušik, Real 0-0, prema rečima Miroslava iz Valjeva da je bila slaba utakmica, po onome što sam gledao na highlightsu, bilo je prilika na obe strane. Dakle, šta znam, bitan bod za Real posle malo par slabijih rezultata. Budućnost tu u sredini, što mislim da će i ostati, gledajući sve ukupno, evo i ovde svi kažu da je FAP u komentarima preozbiljna ekipa, slažemo se, ali ne opisujte Borac nikako. Kako da pitaš? Iznenađenje po meni, po mom mišljenju, iznenađenje kola je Mladi Radnik Tutin 1-2. Prvo sam šokantan primljeni gol za Tutin, golman, kako je primio gol, ono je neverovatno. Ja ne znam da li je ono neki rezervni golman ko je branio za Tutin. Vrlo čudna situacija, pogledaj, molim te. Čak
na highlightsima se čuje non stop viču iz publike, šuta iz bilo koje situacije, znaš, kao ne može odbrane ništa. Međutim, postavi napravio neku paradu, tako da nije baš toliko loš. Ali Tutin je došao posle dva kornera do Trtovac i ne znam ko je drugi dao gol, vrlo bitna pobjeda za Tutin i vetar u leđa pre derbi iduće kolo koje se igra u Tutinu. Mladi radnik, očekivao sam bolji start, samo jedna pobjeda iz šest kola, malo je to. Malo. Sloga Požega Borac odloženo za branio Kadir Hajrović, nepoznat meni, ne znam, je li golman? Jeste, verovatno. Mihajlovac Vrelo 0-0, Kiks Mihajlovca 4 boda. Ne znam da li je Kiks, s obzirom na 7 bodova i 3 utakmice Vrela u posljednja 3 kola. Nakon lošeg, jako starta, konsolidovali, vjerojatno i oni malo pod naletom tih boljih rezultata, no oni su već, evo, 4 kola, 8 bodova, bez poraza. Da, ima tu 4-5 igrača iz jedinstva, Radojičić, jedan, drugi, ima tu, bre, sad sam malo zaboravio. Kvaliteta. Da, ima ovih omladinaca što su ušli u kvalitetnu ligu, ima tu kvaliteta. Iznenađenje možda još, Petrovac omladinac Zablaće, 1-3 Zablaće, fantastičan start, 10 bodova, 6 kola, mladi Bojan Jelić iz Ivanjice, 2 gola dao, dobro igra. Petrovac, najviše iznenađenje u smislu, vjerojatno omladinac Zablaće je, ajde da kažem, pod navodnicima, uglavnom bio u ovom nekom zadnjem periodu zonaški klub, onda možda ime kao ime, onako dovodi situaciju da je favorit neko igra proti njih, ali ima i tu kvalitetnih igrača. Znaš, tako da... Kako nema? Evo, Čukić igra, što je došao od nas, pa igra. Pa da. Igra, Đenić je tu, kažem ti, Jelić, ima tu još par igrača, pozemici iz mladosti, iz Lučana. Rosić očigledno ume, on je uglavnom svuda imao neke rezultate. Znaš, i poznaje ligu i solidno to vodi. I Polet Ljubić Takovo 1-0, loš start Takova, eto, samo 4 boda, posljednje mesto dele. Mislim da je Đukić sigurno tu očekivao više bodova. Već naravno kolo, mislim da mu dolazi strašno bitna utakmica, ali imaš li ti komentar, pred kraj su primili gol, gledao sam na momente tu utakmicu. Pa očekivano tvrda utakmica, prilično izjednačne ekipe, ali kažem, ode ti jedna, dve utakmice na stranu protivnika u tim egal utakmicama i ti si u problemu. Tako, jako, jako loš start, 4 boda. Jeste. E sad, kad smo kod Takova, dočekuju sad Petrovac, strašno bitna utakmica. Tako, za jedne i za druge. I za jedne i za druge. Omladinac Zablaće, Mihajlovac, eto prilike da Zablaće nastavi seriju dobrih rezultata. Molimo, ako iko gleda iz Zablaća, napravite platformu za kameru, nemojte snimati s one pozicije. Toliko stvara ružan utisak, a eto imate dosta bodova, dobro igrate, nek to vide ljudi u lepšem svetlu. Vrelo Sport... Ko nas je ono poslušao, isto smo imali problem sa... Pa krupan je. Rađevac. Rađevac, jest. Vrelo Sport, Sloga Požega. Vidjet ćemo sad kako će izgledati ovu sredu. Hoćeš, jel možeš da ideš u sredu, da idemo u Požegu? Mogu. Sloga Borac, bitna utakmica. Jest. Borac, mladi radnik, prilika da Borac, eto, ako pobedi u Požegi mladog radnika, da pobedi i ulazi sa 18 uzastopnih pobjeda protiv derbi jeseni protiv FAP. Neko mora, pa svaka serija ima kraj. Znaš, neko će im je prekinuti sad. Ja sam siguran da bi oni dali 3 boda u Požegi za 3 boda u Priboju. Da. Ali generalno igraju oni dobro. Borac je i od Užice pokazao jako dobro svetlo na prijateljskoj utakmici. Imaju mladu, interesantnu ekipu, ima tu nekoliko iskusnih igrača, predvođenih Krcom, koji nije mator po godinama, ali iskusan za taj, pogotovo srpsko-ligaški nivo. Baš mi ta utakmica biti jako, jako zanimljiva u Priboju. Biće ovo u Požezi, ali ta u Priboju će baš biti onako interesant. Pita nas mister iz Čačka,
Znači imamo navijača u sredini, a moram biti neutralan, na ljuci se prijatelj iz Požege. Pa dobro, slažem se, ali generalno bitnije mnogo utakmica za borac nego za slogu. Jeste. Derbi kola Tutin FAP. Pa meni je interesantna utakmica, apsolutno kvalitetna strani FAP-a, to je neosporno, ali kogod je igrao u Tutinu zna kako je teško dole igrati. Da, prošle jako godine je borac kiksno, borac igrao nerešeno, a Smederevo je dobilo u onoj ludoj završnici u 90 neko minutu. Oni su dole uvijek bili, kažem, ne znam kakav im ekipa ove godine Tutinu, ali lista. Dole su jako, jako nezgodni, nezgodni, nezgodno igrati, nekako je ambijent sav, ako malo specifičan, i oni dole igraju dobro, nema priče tu. Loznica, budućnost Valjevo, neko najavljuje da će to biti otvaranje novog lagatora. Ja ne znam da li je to tačno, ako ima neko iz Loznice, nek potvrdi. Valjda će ga konačno jedno otvoriti. Pa slažem se, ali nekako mi žao što je naš posle poraza i manje publike, nema euforije. Meni to sve bez navijača je prazna priča. Prazna priča. A mislim, ali dobro, bolje nego više da se ljakaju po klupcima. Stvarno ne kreć. Kaže, evo, Miroslav kaže da otvaraju sa Valjom. Ajde, vidjet ćemo. Slušaj, zanimljivu utakmicu. Real Zlatibor Koča protiv svog Reala. Petaković na Kovačevića. Zanimljiva utakmica. Ali igraju u Milanovcu, mislim, Real. A u Milanovcu? Nećete vi Užicu. Ja sam vama nudio da igrate Užicu, vi nećete. Onda ne možete dobijete tamo u Zablaću FAP-a. Sad u Milanovcu, ako ne dobijete Zlatibor, onda ćete nas zovete da igrate u Užicu. Ali dobro. Vasken, tebi kaže. I Jošanica Polet Ljubić. Kec. Dobro. To je to. Vidjet ćemo da možda i krajem nedelje, ako se uskoči vremena, imamo još jednu danicu u Srpskoj ligi Zapada, ćemo svakako, možda je realnije da imamo pred derbi jeseni iduće tamo nedelje. Ajmo na zapadno-moravsku zonu, ovo kolo, odakle da krenemo, rutinska pobjeda, očekivana Jedinstva, Sloga Bajna Bašta, iznenađujuće ubedljivo dobila u Konjevićima 3-0. Tvoje Sevojno, pa i moje Sevojno, ajde kako hoćeš, dobilo u Novoj Varoši 3-1 i uhvatilo priključak za dolazni sad i malo lakši raspored, uhvatili priključak za prvo mesto. Polim je napravilo ozbiljan kiks kući protiv Slobode 0-0. Eto, manje više to je. Savinac dobio. Očekivano u gostima. Dakle, ide li ovo ka tome ipak da bude trka u troje, jer Polemlje, nažalost, ja kažem, otpada, to sam i komentarisao na Facebook stranici Polemlja, osim golmana Lučića koji ima zavidnu karijeru, tu nema igrača koji su igrali viši rang od zone i malo je nelogično da imaš ambicije da, ako imaš ambicije, ali to ja ne znam da li imaju ambicije da juriš prvo mesto bez igrača koji su igrali taj rang. To je još jedna koja je uspela. Ja generalno ovde vidim dve ekipe koje po meni sigurno imaju ambiciju i kapacitet da igraju Srpsku ligu. A to su Jedinstvo i Sevojno. Savinac, moje mišljenje, možda grešim, ali moje mišljenje je da oni trenutno pokušavaju da ovaj, sa kvalitetom koji imaju budu tu neko ko će konkurisati za to, ali nisam siguran da bi nešto teško palo da završe treći, u smislu da, jer velike će rotacije biti na kraju sezone, znaš sam, pogotovo sa ovom zonom ovde, da vrlo malo ekipa će ostati u ovom rangu takmičenja, tako da će tu biti na proleće svega i svašta. I dalje mislim da možda Jedinstvo ima možda ponajbolju ekipu igrački, ali kažem ti, Sevojno igra sve bolje, ima svoje kvalitete, ima svoje adute i znalo je u zadnje vreme
nekoliko puta jako neprijatno da iznenadi jedinstvo u tim utakmicama. Sjećamo se one pobjede pre godinu dve dana 5-1 u Krčagovu, tako da stojim iza toga da je možda jedinstvo i dalje favorit broj 1 za taj ulazak, ali definitivno Sevojno posle onog jednog blagog kiksa u Bajnoj Bašti hvata svoj ritam, dobili su Savinac na teškom gostovanju dole, jedinstvo ima utakmice i protiv Sevojna i protiv Savinca. Posto je na Savincu pa mu dolazi Sevojno. Tako je, znaš, tako da posle tih utakmica će situacija sigurno biti malo čistija i možda biti čistija. A dobro, ima i play-off posle i znaš. Jasno. Tako da ima tu još da se igra, dobro, zakuvava se to, bit će i zima, kako se ko pojača i tako dalje. Ali manje više to je to. Okružnu ligu ne pratiš, to da te ne pominjem. Ima tu isto zanimljivih utakmica, ali dobro, da ne opterećujemo druge, to bi bilo već previše. Pošto ima nevjerojatno da ljude iz Vršca i Šapca zanima okružna Zlatiborska liga. To samo ja, fanatik. Tara prvi Partizan. Pa dobro, ima za mene Nebojša Jovanović, 74. godište igra za Omladina Zdravčić. 49 godina. A Miloš Ivanović, bivši golman Slobode, brani. Tako, ima tu asova koji igraju i okružnu ligu. Ne kažem da nema, naravno da ima. Naravno da ima. I ovo naš drug. Dobro, ništa, ljudi, ako ko može, dođite sutra da pomognemo, vrlo bitna utakmica, da pobedimo Inđiju, poslije će biti sve lakše, pa da krenemo, malo da se kovarnemo i da se mi radujemo i u ovoj nedelji istine da vidimo gde smo i na čemu smo. Hvala svima, vidimo se i subscribe za one koji to nisu. Hvala unaprijed. Pozdrav, ćao. Pozdrav.